Završavaš obrok, a njegove tužne okice te gledaju. I kad pomisliš da uzmeš to što si jeo, što ti je ostalo, i da mu daš. I tu napraviš veliku grešku. Zašto? Naši psi su mnogo manji od nas, nekad 10, nekad 50, nekad i do 100 puta mogu biti manji od nas. Hrana koju mi jedemo nije hrana koja je predviđena za njih i samim time ta hrana može biti previše začinjena i neće dobro njihov stomak odreagovati na istu. Može doći do povraćanja, može doći do dijareje za njih. Ja sam Nikola, veterinar, profesionalni trener pasa, profesionalni edukator vlasnika pasa i edukovat ću te da bolje razumeš. Dobra, pored ovog dela što nije zdravo za tvog psa, druga stvar jeste što tvoj pas će u jednom trenutku početi to i da zahteva od tebe. Zahtevaće kroz stalno grebanje kada jedeš, kroz lajanje kada jedeš, tražit će sve moguće načine kako tvoju pažnju da privuče kako bi mu ti dao nešto sa stola. Ako želite da počastite svog psa, imate namirnice koje su baš za njih. Ako želite da napravite, vi to napravite sami u kuhinji, ali napravite baš da bude za njih. Također, ako često hranimo psa sa stola, pas neće jesti svoje granule, onda će prositi i uvek čekati da mu damo nešto naše hrane, što opet nije dobro jer se vraćamo na onaj prvi deo. Ako još nisi, pogledaj naše knjige. Moja prva šapa ili prva pomoć za štenu treningu. Veruj mi, da će ti pomoći.